Pozdravljaki ljudi, evo jedan dodatak na prethodni video. Ovaj se zove, dakle, kada vam je nešto veoma, veoma važno, pustite to. Šta to u stvari znači? Prvo ćete pomisliti kako da pustim nešto što mi je veoma, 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 veoma važno. Morate pustiti to da biste to dobili. Ako ste slušali prethodni video, rekla sam da napišete univerzumu, bukvalno jedno pismo, jednu poruku za vašu želju, za ono što želite da vam donese, što želite da iskusite, da imate ili kako već. Vi ste tada to otpustili, dakle prepustili ste to univerzumu. Ovo vam takođe može pomoći, dakle kada nešto veoma, veoma želite, pustite to, recite univerzumu: ti znaš šta ja želim. Ti znaš šta ja želim, ali duboko verujte u to. Daj mi to na putu najmanjeg otpora. Daj mi to na način, na najlakši mogući način. Ja ne moram znati koji je to način. Jednostavno, uopšte ne moram znati kako će se to dogoditi, sa kime će se to dogoditi, kakva će biti okolnost, situacija. Sad ja ne znam šta je vaša želja, pa sad da nabrajem sve ovo, ali, dakle, ovo su rečenice koje će vam pomoći. Dakle, daj mi to na putu najmanjeg otpora. Ti znaš šta ja želim. Ovo "ti znaš šta ja želim" je tako duboko i tako jako. To znači da vi prvo zaista znate šta je ono što vi želite. Dakle, prvo vi. I ako to vibrira toliko jako, univerzum će biti kadar da prepozna tu vašu želju i da vam je donese na putu najmanjeg otpora. Dakle, ne moram da znam kako će se to desiti. Ja znam dovoljno. Ne moram da shvatim sve odmah. Ja znam dovoljno. Ti znaš šta je najbolje od svega i donećeš mi najlakši put. Jer uopšte i ne morate znati kako će se to i dogoditi. O tome se ovde radi. Prepustite to univerzumu. Dakle, kada vam je nešto veoma, veoma važno, pustite to. Ovo mi je možda kontradiktorno za one koji prvi put ovo slušaju, za one koji ne razumeju zakon privlačenja, za one koji znaju kako deluje zakon privlačenja. Dakle, da on reaguje na vašu vibraciju. Ako vam je vibracija da vi to nemate, osjećate se loše kako to još uvijek nije stiglo u vaš život, zakon privlačenja će vam potvrditi istu tu vibraciju. Ti to nemaš, jer tako se osjećaš, ja to vidim i ja ti to i donosim. Zato, promenite to, osjećajte se bolje, imate moj video emociji, osjećajte se bolje, pustite to njemu, delajte bez napora. Ovde je najvažnije da delate bez napora. Sve u šta se ulaže preveliki napor ima tendenciju nedolaženja u vaš život. Jer kako će vam nešto doći ako vi stalno silite i uložite ogromni napor? Ako i uspe sa tim ogromnim naporom da se to nekako privuče, da se dogodi, nekako će to iskliznuti iz vašeg života. Zato što jednostavno nije se poklopilo. Vi se morate vibracionalno podudariti sa vašom željom da bi ta vaša želja došla do vas. Ako uložete ogromni napor u to nešto, kako mislite da onda, kada vam ta želja dođe, da se dobro osjećate? Nikako tako. Evo, i ovo će vam pomoći. Dakle, zato se najpre osjećajte dobro, dižite svoju vibraciju. I evo, i ovog načina, dakle, kada vam je nešto veoma, veoma važno, pustite to. Vidjet ćete, za sve što ste se u životu mukotrpno borili, da li je to ljubav, da li je to neki posao, da li je to Bog zna šta, to je nekako iskliznulo iz vašeg života. Zato što ste vi potvrđivali univerzumu: ja to nemam, ono mi je to potvrdio, zakonom mi rekao da nemaš. Zato ovom metodom, kada vam je nešto veoma, veoma važno, dakle, puštam to i rečenicama: ti znaš šta ja želim, daj mi to na putu najmanjeg otpora. Uopšte ne moram znati kako će se to dogoditi, to će vam se i dogoditi. Nadam se da ste ovo razumeli. Puno vas pozdravljam i radite na ovome.